to vam Deki podelio drugaricama. A gledaj, sticajem okolnosti, obi imaju silikone. Kako slučajnost. E, moj ti. To je. Pa šta nije, mi želim, da mu se to sviđa? A? Da mu se sviđa to? Pa ti jednu, a ne jednu mu. Pokaže, on je već srećniji. Danas nedelja, tužan čovjek. Juče vidio obe. A jebe mu, Iga. Nisam znala da je fora samo jedna, jebe. Jebiga. Pa da čezne, bre, na jo. A ne mogu, pa bolje više nego manje. Ja tebi i dalje zovem Nataša. Što ti meni ličiš na Natašu, na ime Nataša, ne znam. Nemam pojma. Da li me podsjećaš na neko? Moguće. Ali ne, to kad mi neko zaliči na neko ime, meni je to. Lagano, brate. Ali imaš ono kao trip kad vidiš neku osobu, ti liči na neko ime? To, pa tebe. Pa bili davali Bane ja imena, slikamo, i tačno ljudi liče. Uvijek, juče mu pokazala Sike, jer već ima lakše da. Da, bolje da, mu je, se, bolje mu je. Što bi Nadica rekla, bolje mu je. Kako je Nadica jebala šta sa tim, bolje mu je. Ovaj se nasmije, on kaže, bolje ti je, i druže ovaj u nervni napad. Ali to kad vidiš kod koga pali to, na primjer Marko, ja mu pokažeš prsto, oči da vrišti. Da, šta je isto. Želim, samo preko stola, sedla preko putinja gitara, otim gledajte. Na prvo pitanje odgovori normalno. Šta je bila tragična? Šta je bila? Tragična, tako da što je. Ali ne mogo. Tragična, teška je bila kod crna zemlja. Mnogo negativna energija. I ovdje ima mnogo negativna energija. Nije. Ovo nije ništa, ovo je sprednja. Ovo ti je do jaja. Mislim, nije sve. Ali mislim, energetski jeste. Ne, energetski je sprdnja. Pa daj mi jedna tema. Bolja energija, bez obzira što se mnogo gora stvar dogodila. Razumeš i što je jezivija dešavanja, da. Nije toliko negativno. Znači, kako su bili ljudi tmurni, crni, samo svađa, ja bolestan večito, zato što su me psihički umoran, sam bio iscrpljen. Tara i te razvaljuje, ovaj razvaljivo 2-3 puta, druže, Tara razvaljivala 2-3 puta dnevno. Široko, nedelja, puši se sve u 16, ovo nije bilo nikad. Pa ko zna, znaće ko krade, imaće. Ovo nije bilo nikad. Dobre, zovu me za dobro makirka. Ej, bio glumac sa mene, prvo krenuo tu da čupi za šišanje, i onda se ko, sa šeci gavži sa osineš. Rekao, kaj si ti, rekao, ti si ostao u sredu, da cigara, kažu u četvrtku, danas je nedelja, odakle ti ideja da ja imam u nedelju cigara? Ako si ti ostao u četvrtak bez cigara. Stvarno mislim da si... Sinoć nisam ni jednom... Pa ja sam za šišanje, oni kao što sam dao sam djelju, četiri boljnjak se onda će ga šišati, nego ja... To me sam probudio da mi par dnjena šišanje. On? Čekaj, ovi su šišali za 400, on za 700. Nije, lažu, lažu, bez zbog njega. Nije, samo Mateja, zato što je ostavio 400 i izašao nije mu ga. Da. E, zato su poslu napred svima. Ja ga prcao. Mene čok i to pošto je išlo. Super. Ja ga ložio odmah ujutro, Miki kaže, ovo je glumac toliko napora, svi mi idemo sarstvo sa šišenje, naplaću s tima 400. On je izgovarao, jutro zašao tu i kaže, mene ne štira. Ej, ti ćuti, to je tvoj omiljeni. Simpatija. Jeste, moj najvoljenija osoba. I kako nije stavila brus, pa ti sise odmah ovako došla? Sise su mi gore, nego je ova trenerka takva. A, to ta trenerka. Nemam ništa ispod, zbog toga. Pa da, to ja i kažem, nema. Ovo je već ceo ko šef, kao sisama, gledaj ga. Pa kako ne. Odmah se razbaškarim, brate. Ne bi dirao, ali voliš da vidiš, ko što da ne i ja. Ni do juče, kaže Nataša. I ja volim da vidim. Kaže Nataša. Meni je ostalo sam da gledam. Znaš kako je to kad sam željen, možeš sam da gledaš. Đokić, svoj vreme, Ksenija. Dobro, više nije ođenje. Jel upaljen aspirator, care? Ne, če mi kaj krenu da prže ovde, pa pokud počne odbeže tamo. Kako poruče pršti, zato što je mokra viljuška. Dobro, nema vez. Ovde smo svašta videli. Tako da je bilo prošle godine crno, bez imalo belog. Da, pa je, ali ja sam i dalje umoran od toga. Ali su teške teme bila, puno teže. Bilo, ovo je sad, ali bilo je više težih tema, kao ona recimo kad je Majno onaj prometno imao, pa se ona smula sada. Da, jezi, bizar teme. Bile su ozbiljne teme, nisu bile ovakve. Onaj i oca se slupa, druže, motorom jedva ostao živ, izveli Majo, ona vrištala, plakao, pa se postoje smuvala sa Alenom, druže, ovde. Ne znam šta da kažem. Znači, baš teške teme, ša, druže, i Tara, ono... Plaču, vrište, on se lupa pesnicama u glavu, druže, ko da ga neko kolja, ne da se zaljubio.
Znači, vakao, lupa se pesnicama u glavu, vrišti, tara, razvaljuje dnevno po pet, znaš kakva je kuća bila, znači, vakao. Ovo je svaki drugi dan. Ne postoji staklo koje nije bilo polomljeno, ova komoda. Ovdje nismo stakla imali u spavaćoj. Stakla nema nigde. Spavaćoj, ovdje u spavaćoj, u dnevnoj nema stakla. Kamenjem, uzela kamenje i sve kroz prozore gađala. Ovdje kada je svaki drugi, treći dan išla, razbijala šakama stakla, razrezala se. Da, napolju ovdje, ova vrata ovdje, što su sad napravili jezero, razbijena, svi se provlačili kroz ta vrata, vraće, hvataju ih tamo na pola, ono se režu. Toko ja jednom. Jao, Paula ovog tuče. Jao, užas, jebe se s Tomom Panićem, ulazi Nadežda, druže, koje nije dobro. Ni fizički, ni psihički, da. Ženi nije dobro ovdje. Vrišti svađaca i hoće da se trese, da pada. Ima 40 kila, priča kako je dete bolesno. Jao, majko, rođena ti, ne znaš šta je to bilo, katastrofa. A i on je stvarno ispao smrad u toj situaciji, mislim. Znači, Paula koja vređa nju, znači, ono, katastrofa, katastrofa, živa, ljudi. Znači, ne biste verovali. Marko je diva, DMK i komšija Žika zabrali se smiješni za svoj. Ono kako? Moj garderober nije. Sada bih da namještene, tebe i da li je moji filipa. Pa, jebiga, to dosta ljudi pomisli. Tek ovdje kada vidite, kada si ovdje, vidiš da to zapravo sve realno. Ti se jednom trenutku smiješ. Da, pa me zato je on meni delo kofolira. Tako su mi psihička stanja, nisam normalan sam sebi. To je normalno, ne mislim. Pa jebi ga, znaš, jest. U ovakvim okolnostima. To je kad si šokiran kad nisam. Jer imam mnogo ljudi koji na sahranama krenu da se smeju u vidu. Na prvi imam napad smeha uvek kad je kritična situacija. Druže, avion kad ima turbulenciju ja počnem da se smejem, a oduzima mi se sve. Da. I onda upadnem prosto u histeriju. Ludilo može, samo gledam koga da udavi. Kad sam ja kad sam mena avion, kad sam naradila grudi, a drugari su operisala uši. I mi krenemo za tiradu. I sad pa zove, ne ljudam.